Ćao svima, danas ćemo da pričamo o vodenom i vazdušnom hlađenju, šta je bolje. Mada pravi naziv ovog klipa bi trebao da bude zašto ne treba uzeti vodeno hlađenje, ali dobro. Idemo redom da uporedimo. Prvo, jedna ogromna razlika je cena. Znači, vi da uzmete ono kvalitetno vodeno i kvalitetno vazdušno, razlika će biti duplo veća. Znači, vodeno će biti duplo skuplje. U nekim slučajima čak i mnogo, mnogo, mnogo više od duplo, ali dobro. Dakle, kao što vidimo, cena je loša za vodeno hlađenje. Onda, mnogo je komplikovanije, zato što što imate ovako fizički masivniji deo, što treba pored svih kablova još da vam idu i cevčice od vodenog hlađenja kroz kućište, tako da je komplikovanije. Ono što ljudi kažu kao može da iscuri i tako dalje, mislim, to nije istina jedno. Mislim, naravno da može, ali ono, to se realno ne dešava, tako da to nije zapravo zamerka za vodeno hlađenje. Onda, šta bi još mogli da kažemo? U suštini, to su dve najveće razlike. E sad, da li je, šta je bolje? U suštini, vodeno hlađenje jeste bolje. Vi ćete postignete bolje hlađenje sa vodenim nego sa vazdušnim. Ali, da li se isplati ta razlika? Pa ne, zato što, evo, konkretno, ja imam obično ono stok hlađenja, znači apsolutno ništa posebno, i procesor mi je overclockovan sa 2.9 na 3.3 već 4 godina i nikakvih problema nisam imao što se toga tiče. Tako da, i ja sad recimo da sam uzeo, da sam zamenio to hlađenje, da sam stavio vodeno kao da bi bolje bilo, ja ne bi apsolutno ništa ne bi imao, nikakvu razliku jednostavno, a eto dao bi više para. Znači onda te pare bolje uštediti, to jest te pare bolje dati za nešto drugo, da uzmete recimo bolji RAM, bolju grafičku i tako dalje. Tako da zbog toga mislim da se ne isplati jednostavno uzeti vodeno hlađenje. Kada se jedino isplati, znači jedino kada bi trebali da uzmete je ono baš neki ekstremni klok da radite, znači, ali realno ko to radi više, ono, znači, tako da, po meni, vodeno hlađenje je nepotrebno za većinu korisnika, znači, za većinu ljudi ovako, znači, vi ako sedite kući, ako igrate igrice, nešto možda snimate i tako dalje, vazdušno hlađenje je jedino što vas zanima, i to čak možda ne morate ni da uzimate neko ono posebno, nego ono stok obično što dobijete uz procesor, će vam biti više nego dosta, ali eto, ako baš planirate nešto malo više da klokujete ili malo više da akate računar, onda uzmete ono neko malo bolje vazdušno, tipa neko vazdušno od jedno 50 evra i vi ste mirni, ne morate ni o čemu da razmišljate. I to je to.